Tema sastanka u Briselu bio je nastavak saradnje podunavskih gradova i regiona, posebno u svetlu Dunavske strategije. To podrazumeva i obezbeđivanje sredstava u narednom budžetskom okviru Evropske unije za praktičnu realizaciju ovog izuzetno važnog programa. Grad Novi Sad imao je priliku da predstavi svoj projekat kandidata za Evropsku prestonicu kulture 2020. godine, kao i da bude uvršten u grupu gradova koji će biti domaćini manifestacije Rio Show. Ono što će biti promocija i dogovor za nekakve dalje konkretne projekte koji će se dešavati, to je manifestacija River Show koju organizuje Evropska komisija i udruženje evropskih podunavskih zemalja. To je zamišljeno kao jedan karavan međusobnog upoznavanja i međusobne saradnje, predloga i promocije onoga što će se raditi u narednom periodu od 2014. godine pa nadalje. 2013. godina je zamišljena kao godina za pisanje, predlaganje projekata i odabir projekata, da bi od 2014. kada uđemo u novi, kada Evropska unija uđe u novi ciklus budžeta od naredne godine, bili u prilici da nešto od toga i realizujemo. Mi smo uspeli da dogovorimo da River Show na putu od izvora do ušća Dunava zastane u Srbiji i uspeli smo da dogovorimo da grad u kome će zastati bude Novi Sad. Vrlo smo zadovoljni zbog toga. Dobili smo i okviran datum tog događaja u Novom Sadu, to će biti druga nedelja juna. Sević se sastao i sa evropskim komesarom Johannes Hahnom i dobio potvrdu o mogućnostima Evropske komisije da pruži podršku inicijativama i aktivnostima koje su planirane Dunavskom strategijom.